U skladu sa politikom vodovoda želimo naravno da kako u gradu, tako i selo ima isti tretman, znači da menjamo vodovodnu mrežu. Ovo selo je pre par godina dobilo kanalizaciju, ali evo imamo još uvek problema sada kada je u pitanju vodovod. Znači, pojedini su lokaciji su ugroženi što se tiče vodosnabdevanja, imamo veoma često parove. Ovo je jedan od njih, dužina ovog sokaka je 250 metara i mi ćemo narednih dana potpuno zameniti ovu mrežu. Prednost negde oko 1.200.000 dinara je čitavog ovog projekta, ali znači, želimo da, kao što sam rekao, i selo ima potpuno isti tretman kao i grad. Da vas podsjetim, mi smo do prošle nedelje radili u selu Barje Čiflik, zamenili negde 300 metara vodovodne mreže, u ovom trenutku radimo sanaciju rezervara za vodu u selu Izvor. Znači, kao što vidite, potpuno pažnju poklanjamo i selu. Ono što je interesantno, naravno, kada ovo završimo, a naravno se to će biti za 10 dana najdalje, krenut ćemo da radimo ponovo i grad. Imamo još mjesec dana da svedemo bilanse, račune i tada ćemo znati tačnu cifru, ali svake godine negdje između 5 i 6 miliona dinara se uloži u seoske vodovode, znači u sanaciju njihove mreže. Da vas podsjetim, prošle godine smo imali intenzivne radove preko 1000 metara u selu Jovanovac. Znači, svake godine između 5 i 6 miliona najmanje se uloži u seoske vodovode. To je u skladu sa našom politikom da u nekom periodu od možda 4 godine sva ova sela koja su u našem sistemu, ima ih 17, dobiju kvalitetno vodosnabdevanje i naravno da svi oni koji redovno plaćaju vodu imaju gde dobiju. A iskoristimo priliku, pratite radove u Ponoru. Dokle se tu stiglo? I čuli smo jednu informaciju da je tamo bilo neke krađe cevi. Da li ste razumeli o čemu se radi? Što se tiče Ponora, javno preduzeće vodovod i kanalizacija ima kontrolnu ulogu, praktično se radi o kontroli kvaliteta materijala. Mi smo već stali u institutu Beogradu na proveru cevi koje su došle, dobili potvrdu da je to sve u redu. Radi se o specifičnom kvalitetu ovih cevi koje moraju da izdrže preko 25 bari pritiska. Upravo zato smo htjeli da budemo oprezni, izvršili proveru i na svu sreću sve je u redu. Sada je, čini mi se, možda nešto više od polovine dužine ove mreže tamo ugrađeno, možda preko 3,5 km, što je sasvim dobro prolazno vreme. A kada budu uradili šahte, mi ćemo biti u situaciji da proverimo i kakvi su varovi, znači od šahte do šahte, bez toga ne možemo da proverimo da li drže taj pritisak koji moraju da izdrže, ali se nadamo da će to sve biti u redu i da konačno i selo Ponor bude rešeno kada je u pitanju vodosnabdevanje. Jel vi to preuzimate posle Ponor? Naravno, sva sela su u nadležnosti javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, to je naša obaveza, upravo zato smo zainteresovani da ovi radovi budu kvalitetno rešeni. 17 sela je do sada u sistemu vodovoda, Ponor će biti 18, što s njima imamo jedan specifičan ugovor o tehničkoj pomoći, ali oni će praktično u našem sistemu biti kada se svi ovi radovi završi. Sa selom Ponor i ovih 18 sela, odnosno grad i 18 sela, mi ćemo pokriti negde oko 90% stanovništva Pirotske opštine, koja je treća po površini u Srbiji.